Sednica gradskog veća biće održana sutra, dok je nova sednica Skupštine grada zakazana za ponedeljak 19. septembar u 10 sati. Na dnevnom redu, pored ostalog, naći će se i izveštaj o izvršenju budžeta grada za prvih 6 meseci, donošenje odluke o dodali pomoći male vrednosti privrednim subjektima, kao i izveštaj i plan rada predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Sednici će prisustvovati i poslanici iz partnerske opštine Montana.